Dermin Active Serum. Promenite vaš odraz u ogledalu za 45 minuta. Da li je velika razlika u godinama jedini povod za sumnju u ovoj priči? Zorica, ti si Miši? Devojka. Kakva je ta mala što tvrdi da moje dete rodi? Pruža mi dole gore. A šta to gore dole? Pruža mi svega mi pruža. A velika bre razlika u godinama? Pa, šta ima veze? Vi ste u neku ruku rod? Da. Nažalost, jeste. Komšije su pričali da je ona išla sa ovim, sa njim, sa njim, sa njim. Samo zato što je bila i sa stricem, i sa bratom, i sa bratancem, i sa... Jesi možda bila sa još nekim iz porodice? Ne. Pa evo neka kaže da nije sa njegovim bratom i sa bratancem i sa kumom njihovim otišli i ostavila dete noću. I ona je tražila da ima sa mnom bebu sad. Vi verujete u to? Ja, pa dobro, moguće. Hoćete vi sad da ostavite ženu i da budete sa njom? Što to je sve moguće. Malo strašna priča, a? Da. Ekipu DNK pozvala je Valentina, koja želi da sazna da li je njen tata Prvoslav biološki otac Zoricine bebe. Čekam Valentinu da se nađem sa njom, a sada ćete da čujete i zašto. Natalija. Valentina? Da. Ćao. Ćao. Natalija. Valentina. Dođi ovde, Valentina, da se sunčamo malo, dobijemo boju. Da. Za decembar. Može. Da. Šta radiš, Valentina, zašto si nazvala? Zvala sam da vidim, pošto... Čale, sa nekom malom klinkom, ona ima 21 godinu, ona tvrdi da je od mog oca dete. A koliko tvoj tata ima godina? On je 50. Aha, koliko mu to dođe? 70 i neko godinu. Kako? 70 neko. Aha. I ona je bila sa svakim, pravo rečeno. Da. Bila i sa mojim stricem, i sa bratancem, i od mog brata sin. Znači, ne zna se dete čije, bila je sa svakim. Da. I ali ona tvrdi i dalje da je od mog oca dete i moj otac misli da je njegovo dete. A on misli? Da. E, zato sam vas pozvala da vidim pravo rečeno da li jeste njegovo ili nije njegovo. Da. A pravo rečeno šta ti misliš? Pa ja mislim da nije. Da nije. A što? Samo zato što je bila i sa stricem, i sa bratom, i sa bratancem, i sa... S kim još čoveče? Sa svima redom. Dobro, a kako baš tako u tvojoj familiji pa sa svima? Pa zato što je njena sestra udata za mog bratanca. Aha. Pa kakve to veze ima što je sestra udata? Nije ona zbog toga sa njima u ljubavnim odnosima? Pa ona je živjela tamo kod njih i on... Kad I se tako se desilo? Da. Što si htjela da kažeš kad pa se kad se napije taj bratanac ili... To se dešava tako tamo. Da, da. Čekaj, jel se desilo i to da ona bude sa mužem od sestre svoje? Da, da. I to mi je bratanac. Pa to je tako. Da. Znači vi ste u neku ruku rod? Mislim. Da. Jel da? Nažalost, jeste. Da. I i ko je bio, po tvom saznanju, prvi, a koji je po redu tvoj otac? To ne zna. To se ne zna? To ne zna. Misliš da to ide tako? Da, bila je mnogo sa njima nekim i izrugača sa nekim Đoletom i tamo, ne znam, nija sa kim još. A ko je Đole? Đole isto rodili? Ne, ne, to je Đole koja je njena sestra, starija, i ima dete. Aha. Ona je navikla tako da ide sa kako kim. Ona je i sa zetovima? Da, sa svima kada. Da, a šta kažu njene sestre? Ništa nisu joj bolje. A ništa ni one nisu bolje? Da, njena majka ima 9 dece. Da? Koliko od čerke ima? Ima 4 čerke. Da, kako, i sve 4 čerke su sa svima? Tu je svako sa svakim? Da. Ne zna se ko? Ne zna ko je sa kim. Da. Familija bez broja, pravo rečeno. Familija bez broja. Da. Da, ko kuće bez broja? Pa to je tako. To je tako? Rumunska posla. A rumunska posla. A šta ti znaš o odnosu nje i tvog oca? Kad su se upoznali, koliko je to dugo trajalo? Pa kad sam ja njega dešavalo? Pitala, on je rekao da nije istina. Evo, kad je ona imala 7 meseci, on je rekao da je on sa njom i da je ona trudna, ali da ne zna da je njegovo dete. Posle, na kraju, kad se dete rodilo u decembru, on je rekao da on misli da je njegovo, ali nije siguran da je njegovo. Mm-hmm. E sad, koliko je to jeste ili nije, ja sam dete 2 puta, ovo je sad drugi put kako dolazi dete ovde u Mladenovcu i videla sam ga po drugi put, ali uopšte. Ne liči? Ne. A na koga ti liči od svih nabrojanih? Ne znam. Pa li ti liči na neko? Uh-huh. A koliko ima mali? Pa mali, u decembru puni godinu dana. Mm-hmm. Tako da, stvarno, ne znam. Da. Ne znam što da kažem. A šta kaže otac tvoj? Pa on čas kaže da liči na njega, čas kaže da ne liči, to se ne znam. I moj tata je malo... Šta? Da ne kaže.
Da ne kažeš? Dobro, nemoj da kažeš. Možda ćeš da kažeš kasnije. Jel bi tvoj tata voleo da to bude njegovo dete? Pa ja mislim da bi. Jel ti misliš da bi tvoj tata, bez obzira na toliku razliku od godina, u godinama od 50 godina... Isto, bi opet da je njegovo dete. Da, i da I živi dalje sa bi njom. Bio sa njom. I da, da živi sa njom. Da. Da, a kako bi živeo sa njom kad ona živi sa svima? Pa ja nima ženu. Aha, jel to tvoja majka ili to neka ne, druga to žena? Ne, to mi je mačeka sa kim je ćale 30 godina u braku. Da, a gde je tvoja majka? Moja majka je tu, u Mladenicu. Aha, oni su već 30 godina rastavljeni. Da. Jel ima tvoja mama nekog? Mama ne. Ne. Keva živi sa da. Bratom, sestrom. Da, a koliko je vas, braća i sestara? Ja imam dva brata i dve sestre. Dobro, znači ona je bila sa oba brata, sa bratancima, je li tako? Da. Sa svim zetovima. Da, ali ne sa mojim braćama, nego braća tamo iz Umčara, od sa očeve strane. Aha. Je bila. Da. Malo strašna priča, a? Da. Da. Šta ti misliš o tom? Ja mislim da je ona zrela za ludnicu. Za ludnicu? Da. Da. A kaži mi, je li njoj neko traži tipa da ona prizna ili kaže ko je otac od ovih silnih pa, koje smo pomenuli? Ona ne samo ti, je... nego ili ovi drugi? Ne, čula sam mačeka mi juče zvala i kaže da su oni čuli da će se radi DNK, taj bratanac iz Umčara. Da. I da su je napadali tamo u Umčarama i rekli su u slučaju, ne daj Bože, da dođe do njenog sina, ta snajka od mog brata žena, kao ako dođe do njenog sina, da će to kao, kao napravit će, bit će katastrofa. Da. E sad, čim su oni plašu... A šta kaže tvoja mačeha, s obzirom da je to, ona sad kaže da je to dete tvoga oca, što znači da je tvoja mačeha saznala da je tvoj tata prevario nju? Pa, moja mačeha ne veruje. Ona, moja mačeha kaže da je mogao moj tata da napravi decu. Mm-hmm. Ona je 30 godina sa njim u braku imala bi dete. Aha, a da li si ti onda dete svoga oca? Ja jesam. Kako? Mi smo priznati. Nego da. Je Čale matoreo, matore, da. Pije lekove. Ali pre 30 godina tvoj tata je imao 40 godina, prema tome kada je krenuo sa tvojom mačehom jel, u vezu, što znači da je apsolutno mogao, može i sa 70 muškarac da se ostvari kao otac. Pa ne znam, njima su rekli lekari pre ne znam koliko godina, kada je mačeha išla da pita šta je, da su rekli lekari da on više ne može da ima dece, zato što on imao nekih problema i da je to mogao da reši. A znači ti smatraš da je kada je bio sa tvojom majkom mogao da dobije decu i da si ti njegova biološka ćerka? Da, ja i braća. Da. I onda on više odjednom ne može iz nekog razloga da se ostvari kao otac. Da, to su rekli lekari i moja mačeha jer je postoje neki problem. Aha. Koji je mogao da reši i da od tad ne može imati decu. Da. Znači, tvoja mačeha sa njim nema? Nema. Decu? On nema iz prvog braka. Hoće li tvoj tata o tome meni da priča i da mi potvrdi to što ti kažeš? Pa bilo bi dobro. Bilo bi dobro? Da. Dobro. A gde je otac sada? Evo su ovde kod tetke. Kod njegove sestre. Hoćeš da me vodiš tamo? Može. Šta ti inače radiš? Valentina ne veruje da je dete od njenog oca, a nema ni lepe reči za njegovu novu ljubav, Zoricu. E, ovo je tetka. Ovo je tetka? Da. Dobar dan, tetka. Dobar dan, sine. Kako ste, Natalija? Viš ti sam slatki. Aj, joj, i ti si mi slatka. Teta Vido? Molim se. Pa je li jedan otac kod vas? Jeste. A što je on kod vas? Pa nije on kod mene, nego je trenutno došao kod mene. A trenutno? Da, došao je kod mene zato što nije niko teo da je primi i to. Jel da? Ja sam ovde sama i onda tako da... A šta se to desilo? Sine, veruj mi da ja ne znam to. Da. Pa kako, valjda ste ih pitali, pričali malo? Pa on je sad došao jutros kod mene. Ja njega znam pre 30 godina. Ja sam ga... On je mene po sestri mio. Da, da. Razumete, znam, i pokojnog muža mi je zaposlio bio u Kvarcu. Da. Pre nego što sam ja došla. Ja sam došla 89. Do 2015. Bila sam sa mužem, posle je umro i... Da. A kakav je čovek? Ko Miša. Odličan. Stvarno? On je meni više od brata. Ja nemam brata. Brat mi je poginuo u ratu. I znači, dobar je prema vama? Prema meni. Nikad nisam bila bez hleba. Da. Dok je on bio tu. A šta se ovo sad dogodilo da sa tako mladom devojkom napravi dete? Stvarno ja ne znam to. Jel vi verujete u to? Ja, pa dobro, moguće. Svašta je moguće. Da, ali ona kaže ne može on više da ima deca. Ne znam. Kako ne znate? Kako mi je rekla mačeha? Jeste čuli sad? Mačeha je rekla da vaš... Da. Da.
To zna. Da je biba uvek pričala, ja da. Zna i ona za to. A je li to istina ili nije? Jer onda ja nju pitam, jesi ti onda dete svog oca? Ako on ne može da ima dete? Ja sam isti otac. Meni pa ona je mislila, ja sam ali orginal. Verovatno da nije. Ako, da. Jer meni je pokojni muž pričao da on ne može da ima decu. Aha. I to je bilo još pre 30... To je bilo još 89. Aha. Sam ja došla ovde. Da, da, da. Da, da. A Mišu, kad si ti rođena? 82. Da. Znači, možda je imao neki zdravstveni problem? Verovatno, nemam pojma. Ili uopšte ne može čovek da ima decu? Meni je muž rekao da on ne može uopšte da ima decu. To sam saznala od njega, da. Nek mi je laka zemlja. Tako sam i ja to malo čačnula slučajno i eto vidite šta, gde je otišla priča, skroz u drugom pravcu. Otišla je priča daleko, ali da. Ja to ne znam. Kakva je ta mala što tvrdi da, lepa, da moje dete rodi? Mlada. Stvarno? Pa da. Mlada, lepa. I šta ćemo sada? Šta ako se ispostavi da je dete ipak njegovo? Pa sad, sve što je moguće. Da. Ti nešto i ne bi volela. Nemoguće, moguće, sve. Da. Jel tako mislite vi u životu? Ja tako mislim. Svašta u životu možda bude moguće. Ja mislim. Svašta? Da. Svašta može. Ali ja stvarno ne znam. Nisam pametna. Ja koliko sam vas uvatili neki pundravci. Ajmo unutra. Ajde. Ajde. Znači, vi ste ovde sami? Ajde, samo sam. Da. Ajde. A gde ste? Ili imate decu? Ja imam, hvala Bogu, sina i ćerku. Sin mi u Banja Luci, radi u Sloveniji. Natalija? Miša, Miša. Je li tako? Valentinin otac? Da, vama. Dobro, a ti si? Zorica. Zorica, ti si Miši? Devojka. Aha, kako devojka? Mi smo, kako ti kažem, vanbračno smo ovo... Počeli smo neku igru i ono se što kažu završilo. Ušli ste u kolo, Miša? Da. Ušli ste u kolo, Miša? Da, u kolo. A čekajte, ženu imate? Imam se. Da. Da, šta kaže ona na to što vi imate devojku? Pa ona se buni, se tamo ovamo se buni, ali sve ovo što kažu zalud, pa ja nju sam voleo i... A jel volite još uvek? Još uvek. A velika bre razlika u godinama? Pa šta ima veze? Godine su... Samo broj? Samo broj. Da. Šta ti kažeš? Ti samo što si... Važno je srce, važno je srce i ljubav. I ljubav, to. Da. Jel ti voliš Mišu? Da. Voliš ga? Da. I rodila si mu dete? Da. Jel to sigurno Mišino dete? Da. Jeste? Da. A jesi možda bila sa još nekim iz porodice? Ne. Osim sa Mišom? Da. Aha, čekaj ovako. Jel si bila sa još nekim iz porodice? Tvoj odgovor je ne. Osim sa Mišom, tvoj odgovor se ne. Misliš sa drugog dečka, to? Da. Sa drugima iz porodice, zetovi, braće, bratanci. Oni su kazali, oni su to, ovo su pričali su oni, da su oni, ja ću da pričam ja umjesto nje. A što ste vi odlučili da pričate umjesto nje? Želim, nekako. Ja ću malo sa njom isto. Nema problema. Da, ajdete vi prvo, nema problema. Slučajno. Komšije su pričali da je ona išla s ovim, s onim, s onim, s onim, ali to je sve priča na ovo. Znate, priča, samo priča. Da, da, da. A ona nije išla sa nikim osim sa mnom. Da. A koliko je dugo išla sa vama? Pa slušajte, 26-27 meseci. Ona je za... Ovo, išli smo za... Da. I ona je tražila da ima... Sa mnom, bebu sa mnom. Lično je tražila ona. A ona je tražila da. Od vas, Mišo, da, da vi... ima bebu da. Sa mnom. Da. E, tako. I vi ste to njoj i podarili, i ja tako je, kažete. Ja sam joj, što kažu, podario sam, pa prvo Bog podario, pa onda... Koliko pa dece, Mišo, imate? Ja imam troje dece. Troje dece. Imam, što kažu, dva sina i ćerka. I sada? I sada sa... Ovom. Da. Gospođom. Gospođom? Gospođom. Da. Sa devojkom? Pa dobro, možda se kaže kako hoćete. Čekajte, hoćete vi sad da ostavite ženu i da budete sa njom? Šta ćete da radite? To je sve moguće. A sve moguće? Znači, vaša žena sad saznaje raznorazne mogućnosti šta nju eventualno očekuje u budućnosti. Da, slušaj, molim vas, da mi to kaže, da ja s njome na koncu živim. Aha. Na koncu, da ste šta je, znači, na
Samo što ne pukne. Samo što ne pukne konac i da se mi ovo... Jel el vam ona slamka spasa onda? Ona mi uvijek, ako mi treba nešto, ona mi pruža mi da. Dole gore. A šta to gore dole? Šta vam pruže gore i dole ako pa, vam treba? Pruža mi svega mi pruža. Uh-huh. Jel vam vratila nekako godine, mladost? Jeste. Hmm? Puno, jeste srećniji sada? Pa kako nisam. Da, jeste vi još uvek zajedno? Još uvek. Da. I vi tvrdite da ona nije bila ni sa kim drugim osim sa vama? Za vreme ona, dok je sa vama? Dozvolite, molim vas, ona tvrdi meni. Da. Tvrdi. Mm-hmm. Da nije išla sa nikim drugim osim sa mnom. I vi je verujete? I da ona ima sa mnom bebu. Da, i vi je verujete? Da. A što ja mi onda radimo DNK? Wow. Zato što ne veruje Valentina? Hoću da ova... Čerka moja i sinovi dva, da oni, da ako im on otac, on brat, da oni saznaju za ovog brata. Dobro. Kako ste se vi i vaša devojka sadašnje upoznali? To je interesantno. Priča, malo priča, slušajte malo. Unutarima, ja imam stoke, koze tamo, dole gore, ovce sa ima. Uh-huh. Ja pustim koze i ovce na pašu. Uh-huh. Ona je trčala za mnom. Mm-hmm. Evo ona, evo sam ja. Neko ona isto priča kako... Da, kako. A što si trčala? Pa sviđao mi se prvo to. Ona je, što ga zovu, trčala stanove. Danas ja sam išao sam. S njom je sam išao jedno 9 mjeseci. Nisam je dirno, mislim, u seksualno ono. Aha, da. Kažem ovako otvoreno. Da. Ako bila je platonska ljubav. Koze, ovce, vi na ispašu i onda vas dvoje pod nekim drvetom sednete. Tamo vamo poljubac neki dole gore, pao je, to smo išli, znači 8 mjeseci. Da. I ona je, i ona. Htela, slušaj, kaže, ovako više ne možemo da ovo, kaže, ovako budemo. Mišo, odluči se. Mišo, kaže, hoću da imam s tobom bebu. I stiglo je do bebe i sad... E, sad ću malo nju. Izvolite. Sad kad smo stigli do bebe, sad malo s tobom da pričam. Jesi li ti bila onako familijarno sa Valentininom, što se kaže familijom, odnosno muškim članovima ne. Porodice? Nisi? Ne, ne, ne. A što pričaju to? Pa pričaju zato što su ljubomorni. Uh-huh. Tamo umčare. Da. Cigani to. Cigani ja. Umčarima ljubomorni? Da, da. Takva im narav? Da. Da. Tamo. A ti si se zaljubila u Mišu za talabasala, za telebasala, kako se kaže? Pa glavu si izgubila? Pa nije, sviđao mi se. Da. Kako si ti vidjela prvi put Mišu? Gde si ga vidjela? Unčare. Pa dobro, to je veliki široki pojam. Gde? Šetala ja, vidjela Mišu. Išla ja u prodavnicu, vidjela kako? Sestra. Moja sestra me s njim. A sestra? Spanđala? Ona je spanđala, kazala, ide sa ovim Mišom. Da. Miša ima. Lovo, Miša, ovako, Miša... Vas to ne vređa, Miša? Jeste vi Miša u lovi, ovako? Pa nisam toliko u lovi. Ja sam el vas ne vređa što neko ovako kaže devojci, ajde bridi ti s ovim Mišom, Miša ima love, Miša? Ne, meni je to ne ovo vređa. Ali ja nisam htjela da idem. A ti nisi prvo htjela da ideš, znači dobro. Električar sam, mislim, po zanimanju sam električar. Privatno idem, privatno, dole gore radim. Vi ste sigurno odmah sa njom osjetili taj plus minus, ono, faza, izgorela, licna, kako se kaže. Bilo je, što kazao, 9. Išli smo 9 mjeseci smo išli. Znam, platonski to, da, ispod drveta sedjeli, grickali slamčicu. Ništa imali neki kontakt, da. Samo je bilo ovako. Da. Ovako. A za ovo, mislim, ovo, one poslije sa mnom, kaže, došlo mi do glave, dobro. Hoću da imam s tobom, kaže bebu. Evo, ajde opet da se vratimo. Ti njemu kažeš hoću s tobom da imam bebu. Kad se to rodilo u tebi kao želja? S njim imam dete, pa ali ja nisam znala da sam bila trudna u početku. Dobro, ali ti si htjela, kaže on dete. Pa da, htjela sam. Uh-huh. Ali meni tad bio stomak mali. Aha. I ja sam počela da povraćam i otišla sam kod te jedne Tamare i ona je rekla da se trudna. A ko je ta jedna Tamara? Pa što radi u Sopotu. Ginekolog. Znači bila si kod ginekologa i ginekolog ti je rekao da... U socijalno bilo. Dobro, nema veze, ali doktorka je, jel tako? Da. I ona ti je rekla da si ti u drugom stanju. Da. I ti otrčiš kod Miše odmah i kaže... I rekla sam. Da. I jeste vi bili srećni? Kako nisam? Da se vratim malo na temu kroz priču sa vašom ćerkom Valentinom. Da. Ja sam negde zaključila
iako ona to nije nešto decidno pomenula, da u stvari vi ne možete da imate decu. I da se to priča i da to priča čak i vaša žena koja je sa vama 30 godina u braku, a sa vama nema potomstva. Slušaj, molim vas. Ja imam kolege, drugare, prijatelje. Da. Braće, kumove, sve imate. Poznajem ljude koji imaju bliznaci, po dvoje, troje. Sad, ne sad upadnu da je u neke razgovor. Jedno je gore, jedno dole. Sad to vam čitam. Ja je. Aha. Jedno gore, jedno dole. Išao sam, ja sam išao puno. Sa mojim kolegama, jer ja sam ovo električan. Išao sam i kod doktora sam ovo pričao sam i sa lekarima i sa ginekolozima i sa prijateljima i sa inspektorima. Što ste vi sa ginekolozima razgovarali, vi ste muškarac. Jesam. Vi mislite na urologa? Da. Ja sam ovo, išao sam molio si, imao sam neki interes da pitam šta i kako. Da. Recimo, da ovo pitam. Jel mi kazali, meni kazali, kazali mi urolog, meni kazali, kaže ovo... Ginekolog vam kaže? Da. Dobro. Ti možeš da imaš slobodno djecu. Da vi možete da imate djecu? Da. Ja imam jednog sina, on je tamo u Austriju. Da. Nikolić Vladimir. Sigurno u Beču. Sigurno u Beču, da, tamo je. Imam i Jugoslaviku, imam i unuka mi 21 godina, unuk mi 12 godina. Dobro. Oni su u Beču. Ja sam shvatila da vi imate dva sina i jednu čerku, čerka Valentina. Da, ona. Dobro. Ali vi sa ženom sa kojom ste 30 godina, decu nemate. I ta žena isto priča godinama. Pa koja vaša žena? Vi ste zaboravili da imate ženu. Pa ne prva, s prvom imate. Je li to Tinina mama ili ona druga? Biba. Ona druga, ona vaša druga sadašnja, što ste na koncu s njom. Ali slušaj, molim vas, samo me da se ja malo ovo unazad. Ajde, kolo tu unazad, može. Slušaj, molim, ona je bila kao prva za mene, žena. Dobro. Ta. Miljana. Dobro, Miljana. Ona je bila prva za mene. Dobro. I 8 mjeseci smo bili u braku, ja otišao u armiju. A vi meni sad za prvu pričate ženu? Da, prvu. Ma nemojte, sa njom znam da imate decu. Nemam, sa onom što je sad za mnom. Ja sam nju vratio, što je bila prva žena. A ja, stvarno? Ja pričam to društvo. A, Valentina meni to nije rekla, zato... Ali ja pričam to društvo. E, ajdete onda, Mišo, pričajte. E, ja pričam društvo. Važi, pričajte. Ona ostala je kući, a ja sam otišao u armiju, u Strumicu, onda je bila Jugoslavija. Dobro. Sve smo bili onda. Da. U Zajnicu, otišao sam tamo, ona me ostavila mi oca i ovu, što kažu, maćihu. Dobro. I otišao kod svojih roditelja. Da, znači nije vas sačekalo da se iz vojske vratite? Nije me sačekalo da opšte i ja sam poslušao. Menio jednu, drugu, dole, gore, dok nisam stigao do Piljene mame. Dobro. To je znači da otkrijem svu moju ovo. Istoriju zabavljanja i... Da, bome, kako sam ovo. Da. Ona je došla, Tinina mama je došla pred Novu godinu. Aha. Došla je za mnom. Već trećeg. Dobro, ne moramo datume. Dobro. Kitila se Jelka, nije se kitila Jelka, to nas ne interesuje. Ona kaže mi što, ja sam ukrenja sudna. Tinina mama. Da. Sa prvim sinom. I kažem ja, ajde što pričaš, jer ja sam menjao tamo, vamo ženska i neko dole gore. Dole gore, pa znam, kod vas je sve dole gore. Ja sam, menjao sam preko 35-36 žena. U njoj sad nije prijatno ovo što sluša. Da vam ne komentarišem sad dalje. Da. Ovo, i... Ona ostala sluna, sve je bilo okej. Dobro, rodi se prvo dete. Da, bome sin. Da. Pa onda, posle 2 godine drugi sin. Dobro. Pa posle 8 godina... Valentina. Valentina se. Dobro. Sa njom i tašta mi je bila tašta. Od ove žene. Dobro. Tašta mi je bila nekako... Htela da hranim svu njenu decu i porodicu. Aha. A ja sam bio čovjek, vredan čovjek.
Na poslu sam imao dobar posao, dobru platu, jer ja sam čovjek električar. Rekli ste mi to više puta. To. Ja sam imao platu dobro, a oni su se tamo lenčugari po Da, oni su hteli jednom reći da vi njih sve izdržavate da, da, i hteli su vašu lovu. Da, mom lovu, moju. Ali da dođemo do toga kad vi vraćate ovu prvu ženu da vam bude ponovo žena. E, to mene sad interesuje. To je sad novo za mene. E, sad ovo. Oženio sam se ja tu bio ovde. Više puta ovde, u ovim Mladenovcu, više puta. I ja umro je muž sadašnje žene. Dobro. Iz Gradske. Dobro. Umro je muž i ona preko telefona o vodu tamo vamo i mi smo se tu suspanđali i ja ju vratim. To je znači prva ona što vas iz vojske da, nije sačekao? Da, da, da. A prošlo vreme vi zaboravili, oprostili ste. Prošlo vreme da. Prošlo. Ona ima sa onim čovekom, ima ćerkicu jednu. Dobro. Snežana Moravčević. Dobro. A sa vama dece nema? Ko? Ona. Ima ćerkicu. Sa vama? Sa mnom nema. Pa kažem ali... sa vama, Miša, ona dece nema. Nema ona. Da. Nema i sad se postavlja pitanje, kako Miša. Da ima... Kako da ima, kad je bila sa mnom, 6-7 mjeseci bila sa mnom, ja otišao sam po Vasobotišu, u armiju. Ako ne, mora. ne, ali ona ni sad, vi ste koliko godina čoveče sa njom, 30? Sada? Sada? Sa novom što? Nisam teo, molim vas, da vam ne pričam, nisam teo da imam. Znam, ali što pričaju da vi u stvari ne možete da imate decu, ili razumete? Pričaju usta da nisam pusta. Da. E, to je to. Dobro. Jer ja onda Valentina u jednom momentu pitam, pa jesi li ti ćerka svog oca kad kažu da on ne može decu da ima? Ko to kaže? Pa kaže ta vaša žena. Neko nam priča šta hoće, ali molim da se izvinite, ja sam školovan čovjek, ja znam šta radim i koga i... Pa dobro, ali nemojte se ljutite, Miša, na mene. Ja moram da pitam. Jer ja moram da znam o čemu se ovdje radi. Vi ste pravnik, vi radite poslovno. Pa je, električar, pravnik. Znam, diplomirani, državni fakultet. Znam da ste i preko televiziju, da. Uvek preko Pinka. Da, uvek vas, yes. Sredom, ovo. Oko 23. Da, dobro. Uvek. Ajde malo ona nešto da mi priča. Vi ste nešto. Meni sad sve i ovo i električar i to sve i jeste. Dobro, ti meni sad kažeš tebe je sestra spanđala sa Mišom. Da. Dobro, i ti se zaljubiš u Mišu. Da. I krene ljubav. Pa, mi smo počeli to, ali... Da. Srbite nos, ljutićeš. Čekajte, daš kako kažem? Ako udarim te tri put po nosu, kažem ti tri broja. 3, 5, 7, ti to sad sabereš, ali nema veze, to ćeš kasnije da brojiš. Da se ne ljutiš, znaš. Aha. Mnogo te svrbi nos. Da. Da. Sad sam htjela sad... Sad te oko svrbi. Da. Da. Opet nos. Ajde, nekako ćemo. A možemo sad? Dobro. Gde sam stala sad? Stala si kod nosa, ali sad ovako, spustiš ruku, ne češeš nos više, oči i to. Stala si kod ljubavi prema Miši. Sad ti je sestra. Da, i što sad o tebi tako pričaju? Kakva ljubomora to? I kako tebi to tolika razlika u godinama s Mišom? Pa koliko? 40, 50 godina razlike? Pa mogli ste i otac i deda da i budete. Mislim da se razumemo. Ja kažem pošteno. Jasno. Pa dobro, ja imam 21 godinu. Da, pa dobro, maloletna nisi, što je pohvalno, ali opet on je mnogo stariji od tebe. Zato ljudima je čudno, znaš. Da. Slušajte, molim vas. A mora malo ona, Mišo, da mi priča. Hoće da priča ona, ali samo da kažemo ovo samo, jedno samo reći. Jer ja nisam s njome, teo da idem s njome, dok nisam vidio isprve njene, ličnu kartu njenu. Ličnu kartu molim na uvid pa da uđeš u klub. Znam šta me kači zakon. Da. Pošto sam vidio... Uverili ste se? Da je ona stariji poluletnik. Da. Onda... Da. To da vam kažem. Da. Išta si slatka ko neko bubamara? Jel da neko bubamara neka? Kad? A kakva je ovako? Ajde ona neće ništa da priča kad je pita mi u svrbe oči svašta. Nije loša ovako po ovim, mislim što kažu, narafu. Nije loša. Samo ima neki živac. Živac ima. Da. Koji živac ima? Ba živac, da što je u sebi kad se čovjek ovo
nervira čovjek. Aha. Pa ona hoće da paniči nešto. Kao što paničiš? Zato što se nerviram. Dobro. Šta će da vam donesu DNK rezultati? Puno. Mm-hmm. Puno. Jel' je slušati, molim se. Ja sam, slao sam puno para sam slao. Slao sam, ona... To ona, jest. Telefonu meni Mišu, kaže, stavi mi pare, kaže. Gladna sam i ja i deti. Ja ono idem na ovo, u poštu dole, preko telefonski šaljem pare. Mm-hmm. Uvijek sam šaljem pare, njoj je da bi ono. A te pare je uzeli majka i brat, lepo uze. I oni tamo piju, uživaju. Dete malo... To je malo, istina? Da. Dete malo niti ima, mislim, zajelo, niti da se obuče, niti ništa. Da. Ja je pitam nju, je li, kažem, ne, jesi šta? Jesi šta, kažem, ja ovo kupila. A što ti dozvoljavaš da ti uzmu pare koje ti Miša šalje za tebe i za dete, a ti mu tražiš? Eto se radio i majka, vidite. To ti majka uradio? Bio je za pare. Da. Kako, molim vas? A što vi to dozvoljavate? Onda nemojte da šaljete? Ja njoj šaljem telefonski radu, znači u telefonski šaljem da. Znači, pa pare. Kako oni nađu te ide pare? U poslu, ali ona. Da. Šta ja mogu? Ali ja moram da dam da me niste iz kuće, a djeci sa detetom na ulicu. Da, a što, kad ćete ti i Miša već jednom da se spojite? Da li posle ovih rezultata poslim ili već... Posle ovih dobro. Rezultata. Ajde onda nju da pitam, šta tebi znače DNK rezultati pa, i ovo što smo mi došli? Hoću da se sazna da je njegovo dete. Dobro, ti tvrdiš da je njegovo dete i ostaš pri tome da je njegovo. Da. I da nikada nisi bila ni sa braćom ovim Valentininim... Ne. Nikad? Ne, to nije istina. Da tvoja sestra to isto ne radi, da si sa zetovima bila? Ne. Da, vas je četiri sestre i kaže sve ste iste. Ne, ima Dragana, aha. Milena, Bojana i ja. Pa četiri? Da. Da. Četiri sestre. Da. Znači ti jedva čekaš da se spojiš sa Mišom, znači vi ćete da ostavite ženu. Da. I ona je vas onda ostavila kad ste otišli u vojsku pa da je vratite. Pa da. Pa šta da radite? Zaljubili ste se. Da. A šta ako donesem rezultate da dete nije vaš? Slušaj, i to da vam i to kažem, jedne, ipak nju je bila mi neki put dobra. Dobra mi je bila neki put ovo samo zbog bebe. Da. Ja bih uvijek, kad god bi susreo, je li ona tražila to, ovo para preko telefona, imamo telefon jedan drugim, mm-hmm. kad bi tražila, Miš, nema to, ja bi slao, ali bi slao bi da ona kupuje detetu, a ne da hrani tu. Dobro, to je sad već druga priča, da, nego vas pitam da. Šta, znači to je ako to, dete nije vaše, da. Vi ne biste bili više sa njom. Ali biste joj pomagali. Da, jel to odgovor? Pomogao bi. A jel biste ostali onda sa ovom sadašnjom ženom? Ne. A ne, znači ja to se prekida. Ja ne mogu da stanem, molim vas, ima tu razloga puno. Dobro, ali nismo zbog toga došli ovako. Da, pitam, gdje ćete da se denete, čoveče, da ne ostanete sami? Slušajte, molim vas, ja imam unučarima, ja sam čovjek poljoprivrednik, imam ovce, koze, imam tamo unučarima, imam svinje, imam imanja. Napravio sam kuću 14,5 sad, 11,5. Imam svoje... Na lakat, što se kaže. Da. Ne, sve na moju 10 prsti. Da. Znači, sam od nikoga sin, imam sina u Avstriju. Dobro, svaka čast. Jedan euro stari. Svaka vam čast. Jedan je fening. Da. Nije mi dao ništa. Da. Ja sam sve svoje, svojih 10 prsti da. Sve radio. Od suda nemam nikakve preko suda, preko ovo. Stisam ko oko. Da. Kao oko. Da. Oko se kalja, ali ja sam... Bio i to je bombona, sveka. Vi ste Miša bombona. Da, svaka tako. Vam čast. Sad i ovako mladu ženu, odnosno devojku, ne može to svako. Ovo vi merite pritisak? Ne, to je od ove posetive moje. Da, ali malo i vi sigurno ovako ko električar da vidite kakav vam je puls i to. A? Imam ja tu kuća, obavljam se. Znam, a hoćete sad da izmerite kad ja uzmem ove uzorke za analizu? Zašto da ne? Koliko vam je bio jutros pritisak? Da ti kažem pošteno ovako... Izmerio nisam. A jutro ste preskočili. Nisam trebali ste, znate zašto? Da znate koliko vam je uzbuđenje. Ovo mi je baš, šta me čeka? Da. Ne, dušo me. Kad ja 1000 onih kablova, 1000 one žice, 1000, kad ja ono ide ovako, kad ja znam gdje koja šta ide, to je meni ovdje stoji sve. A znate koliko se ja plašim toga? Ne bi ja smela to da spojim, ali ja dušo nema šanse u vazduh da odletim. Ja to radim, dušo. Da. Sve, mislim, monofaznu, trofaznu. Sve. Koji rut? Ako vam... Koja je vrsta struje između vas dvoje? Monofazna, dvofazna, trofazna? Sad je ovo što ga zovu.
ovo sad je negde oko 110 vati na opasnosti. Na opasnosti? Što manji napon, da? To je opasnosti po čoveka. Da, da, da. Opasnosti po čoveka. Da. 220 je, bacate, 380 pali. Dobro, kad je bilo na 380? Pa, i malo vremena kad je bilo. A to je ono tamo, po da. Šumici i to? Ma, bilo je. Ne, gde ste se viđali? Ajde da mi to još samo odgovorite pre nego što vam uzmem uzorak za analizu. Gde ste se vas dvoje viđali? Molim? Na autoput. Pa dobro, autoput je... Mali Požegac. Eksterijer, što bi rekli. Mali Požegac, autoput. Ako ste prošli, odande ste prošli. Ma gde nisam ja prošla, ne pitajte. Molim vas, ima jedan spomenik ima. I tu se nalazi, tu, telefonom. Čekaj me tu i tu. Da. I ona me čeka i tu smo se spanđali stano. Znam, ali to ste vi znači sve u kolima ili ste išli ne, po nekim hotelima? Imali smo tamo ćebe, smo ćebe imali ja, tamo vi sve u prirodi, na poljanici, u prirodi, kao izlet, kao... U prirodi. Ja, pod vedrim nebom. Pod vedrim. Da, kakva romantika, Mišo. To je bolje. Da, ti si se zaljubila duši. Jeli? Pa tu i tamo. A jel nisi nekad, jel ti nekad nisu rekli, al što nisi našla nekog svog vršnjaka ili malo starša? Jesu. Al ti nećeš? Ne. I bi bila sam s jednim dečkom, ali on me matetirao. Da. A Miša je nežan i fin prema tebi? Da, nikad nije. I pazi na tebe? Da. Dobro, mnogo vas voli po sestrima, samo da znate vi, da baš vas voli. Ajde da vam uzmem uzorak za analizu. Zorica je sigurna da je dete Mišino, a on ne krije radost da po četvrti put postaje otac. Šta kažeš ti, Mišo? Oni ovo, šta oni hoće da ovo kaže? Ona kaže, hoće da vas kaže ovo. Pita nešto, Natalija. Ja da vas pitam? Da. Pitaću vas ja sljedeći put kad dođem, svašta ću da vas pitam. Pa da, kad vam donesem rezultate. Koliko sat imaš? Pa ne znam, zvaćemo vas ispred, da znate. Imate telefon, ma imate. Pa kako nemam? Imate. Da. I čujemo se i onda se dogovorimo i svi zajedno sedimo, ali i Valentina da bude tu. I Valentina da bude. Jer pišit ćemo kad Valentina bude sa nama svi zajedno, zašto ona ima to toliko protiv i što ne veruje. Znate? Što ne voli nju i tako. Mi nećemo šta i kako. Da, ajde, pozdravim. Ni ti nju ne voliš. Valentino, sedite Mišo. Što ne voliš Valentinu? Zato. Da se isprati. Zato. Što? Zato. Pa što? Njegovu decu ne voli. Što? Pa zato mi nije odgovor. Zna što ne voli. Što je ona s nama, što ona ima sa mnom dete, pa ovo... A što ti njih ne voliš? Što oni tebe ne vole, je li tako u krugu? Hoće ona da sazna za maloga, je li joj brat ili nije brat. Dobro znam, nego što ona ne voli Valentinu i vašu drugu decu, to me jako ima. Što ih ne voliš? To što je rekao on, da. A, ti se prepisuješ. Dobro, ajde. Šta su ti današnje deca? Ajde, prijatno. U Centru za genetiku DNK zaista su se potrudili da usliše Prvoslavovu želju za očinstvom. Uzorke su obradili najbržim i najsigurnijim metodama. Ajte, Prvoslave, sečete ulicu. Evo sam, idem. Prvo vama. Kako ste? Zdravo, vi. Eto, hvala na gopiznje, super. Gore, dole, kad pogledate, suma sumarum. Dobre. Dobro je, dobro. Dobro da nije neko veće zlo. Ostali svi. Da, svima ste se javili. Ajde, ćemo u kuću, malo zagladnelo i mrak je. Gde vam je čerka? Gde ti je? Prvoslave, gde vam je, kako te nazovem, devojka? Ona je kući, tamo je bolesna, kaže. Prvoslave, što nam nema one zbog koje smo došli? Pa, kao da je... Što kažu bolesna. Kao da je bolesna ili bolesna? Ona kaže mi s ovim telefonom da je ona bolesna. Aha, preko tog telefona da, ona vama kaže da je ona bolesna. Da je bolesna. Pa vi verujete nju ili? Opet, pozdravimo opet, aha. Pa da vidimo šta je ovo sve. Koliko je dugo niste videli? Po dva dana. Aha. Da vam kažem iskreno. Da. Samo da čela ona neće ni da dođe zato što zna da nije njegovo dete. Misliš? Da vidim. Ja ona meni nije takav utisak ostavila, ona je ovdje tvrdila da je dete njegovo i da se oni vole. Ali da ste vi svi protiv njih. I sve ono što si mi rekla, znaš, zetovi da je sa svima bila, ona je sve to porekla. Pa evo neka kaže da mu je nije pre dve nedelje, da nije sa njegovim bratom i sa bratancem i sa kumom njihovim otišli i ostavila dete noću. Pa jel jeste to uradila prvo?
Pa je... Pa što ste mi lagali onda prošli put? Zato što je ona sedela tu? Ne, sad. A, pa znači ona je to u stvari ponovila, nije njoj prvi put. Ne, nego ona to stalno radi. Jel vi sad mislite da je njoj prvi put ili da ona to stalno radi? Slušajte, molim. Ona to... U tom je familiji. Da, što kažemo, zavisu od novca. Da. Da se, što kažemo, prodaju za pare. Da vam kažemo, ako iskreno, ili portalj. Da. Ali vaša ćerka je meni ispričala, ja sam vama to ponovila. Da. I nije mi bilo sramota pred njom, da kažem. Sramota. Da je ona sa svima njima bila. Ali ona je tvrdila da nije i vi ste isto rekli, nije ona je samo sa mnom i da su to samo puste priče. Slušajte. Jel vi to iz ljubavi niste hteli? Nisam hteo da bi... Nije da je uvredio. U javnosti, da bi to izašlo u javnosti i da bi je, što kazao, povredio. Dobro, ali da li ste vi sa njom zbog para, odnosno da je dajete novac, ili ste vi sa njom stvarno iz ljubavi? Slušajte, ja sam je davao pare, da bi ona izdržavala se, da bi, što kazao, kupovala sebi šta je treba. Dobro. Ipak je žensko. Jeste. Treba joj sad da ne... Ma svi znamo, nama treba 300 čuda. I ne dalje šta je, kako je. Da. I tako. Da. Ali oni joj daju pare. Ali oni su, ona je te pare davala majki. Da. I braćama dali, da bi oni jeli i pili. Da. Šta vi kažete? Kako ste vi? Dobro sam će. Šta vi kažete na sve ovo? Ništa ne znam da kažem više. Jel biste vi vašem pobratimu, on je vama pobratim, ali sam dobro se sećam. Ja bih volela da je sve to kako treba. Da, a jel biste vi njemu rekli pa bolje da si našao neku ženu godinama koja ti priliči nego neko ko može da ti ćerka bude? Pa ja bih mu rekla, ali šta da ja to radim? To jeste sinetu. Nije ćerka nego unuk. To... Pa dobro. Ja bih sve rekla, ali ne vredi mi. Da. Ne pomaže. Sve dobro, sve to dobro što mi pričate. Da. Ja sam sve mu to. Ali vas struja, ona vaša kojom se čitav život bavite, vodi ka njoj. Šta da radite? Ali slušajte, molim vas, ali što kao zovem? Lisica lije, pa jednom dođe kraće. Da. Dolijala je. Ja bi sve volila da je to kako treba. Ovako iskreno. Da. Jer oni su mi u javnost se bude ovo, hvala Bogu, došli do ovde. Da. A ona? Samo da pravim ovako. I ona isto. Znači, toliko se promijenilo od prošlog promijenilo puta? Promijenilo se kao da je sad to kao početak. A kakav vam je odnos prema detetu, emocija i sad ovo iščekivanje, čitanje slušajte, rezultata i svega tome? Slušajte, molim, prema ovim mi ipak žao detetu, kažem ovako. To vam verujem. Iskreno vam kažem. Verujem vam. Žao mi, puno mi žao. I to javno. Ona je starija. Ona je ovo što kažu, kao majka. Da. Ona ga i bije. Bebu? Da. Bebu bije. Jeste dete šamarem i jeste ga dole u pod. Ali to dete nije za tu majku. Da vam kažu ovo u javnosti. Kako se promenila priča sada kada promenilo nje nema? Promenilo se pa jedno 90%. Evo sada kada nje nema. Da. Sad je priča potpuno drugačija i njegova. Molim vas, hteo sam ja da isto pričam onda, ali nisam hteo da je ipak, što kažu, povredio. Znam, ali ste mi rekli da biste sa njom da ostanete, da biste da je oženite. Da, bio sam sve mislimo, ovo sam mislio sam. Kažeš mi da stoji to, da je tako i mislio, jel da? Mislio sam. Kaži ti kao ćerka njegova, a starija si od nje, jel tako? Da. Da, koliko je to... Kakva je to situacija? Da ti kao njegova ćerka budeš starija od njegove sad žene? To je sramota. Da. Ovo bruk. Da. A kaži ti meni šta se to kod tvog oca promenilo za ovih nekoliko dana koliko nas nije bilo? Kad ti meni sad kažeš zavisi, bila ista priča. Pa otko znamo, on prvo krije, neće da kaže istinu. Aha. Neće da sam sebe, znači laže da ona nije bila i sa njegovim bratom rođenim, ostrica, jer on nema ni brata ni sad, on je jedinac u majici. Sa njegovim bratom je bila, od bratanca sin, da. Bilo je sa kumom, skoro je bila, evo ti sad kad su bili za unučar, ono kad sam vam rekla da je bilo, isto.
Znači, ali ona je stalno sa njima. Ali Tina, kaži mi, jel su oni došli kod njega, svi ti muškarci, familija, i rekli mu? Ne kod mene, kod mene. Oni, ajde čoveče, šta radiš? Što oni mi... mene ne smeju da to... Ne smu da kaže, ja znam koliko je lud. Aha. Ali kažu tim drugim iz familije, pa taj drugi dođe i te naš... Šta se vi da smete? Kaže koliko je lud. Koliko je lud. Pa ja nisam tela se nasmejem, ja, rekao, ajde sad uvek ja prva nešto se smeje. Oni dođu, pričaju kod tog drugog iz familije, kod brata, da. To kod tog koke. A njemu neće da kaže. Njemu ne smiju, ja zna koliko je ja to sve. A što je, kao, što ste ludi? Što kaže čerka, ste ludi? Ma nisam ja lud, da te sluša, da ti kažem. Šalim se ja sa vama. Sine, ima... Ne, znaju da je on... Sine, sluša, da ti kažem. Električar sam. Pa znam, hiljadu, to smo prošli sve. Hiljadu te, što kažu, žice u spratoj tabli. Hiljadu žice. No, to je snop, sine, to je snop ovak. Ili vama došli do kratkog spoja? Ma, nikad. Evo ti... Ma sad sa njom? Sad mi došlo mi više da mi nije došlo do ovdje, sam da primu... Sad više struja ne gori, boga mi je eksplozija bila. Boga mi je eksplozija bila. Hajde da čitamo rezultate. Ja sam mislila da će da ovaj, ovdje bude ona, ali pošto si ti na ti tu sa nama, ili gospođa Vido, vi ste mi mnogo slatki, ili vi, vama dvema poklanjam pa se dogovorite ili delite zajedno ovaj, umjesto šoljice kafe, po šoljicu zelenog zmaja, čaj za mršavljenje, najpoznatiji čaj na našem tržištu tog tipa i zbog zdravlja zašto da ne. Halo? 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 Prekinute veze. Da ne pokup... Mislim, ja nisam zvala, tako da... Ove, samo da završim za zeleni zmaj i zbog zdravlja, što da ne, sam to rekla. Jesam, dobro. A sada... Eto, očekujem ja. Dobro, a ko će da čita rezultate? Tina? Ne. A, vi ćete? Dobro. Nekako čita. Nema problema. Ti čitaj tvoje, za tebe se tu piše, ne piše tu za mene. Ti da se čuju svi. Iznenađenje će biti za sve. Halo. Ja neću da čitam. Evo. Evo je ona ovdje. Ajde baci kera. Sumo. Nemoj, pa ostavi da priča. Aha, da, speaker. Halo. Ajde pričaj, bre. On se sad uspustio. Evo ti, što pa zvod, Natalija. A šta ću joj ja? Halo? Nek date... Halo, jel me čuješ? Ne, ona samo ućuti kad se ja javim. Ma, Batalije. Halo? Da li me čuješ? Čekajte. Ja sam očekivala da ćeš i ti biti ovdje kada čitamo rezultate, ali tebe nema. Mi ćemo upravo sada pročitati rezultate. Pa, morat ćeš da sačekaš da on pročita. Ne znam da li ćeš ga čuti, pošto njemu speakerfon ne radi, tako da, pravoslavu. Dobro, ti si imala temperaturu, mali se razboleo, ti kažeš da te bolilo grlo. Da, dakle, ostaješ pri svome da je dete pravo... Mi još nismo čitali rezultate, znaš? Nju, Juri, neko kuče, šta je? Halo? Aha, da ubaci samo Kjera u sobu da ostanem na vezi. Pa ne znam, ja se šali sam. A kako nemate speakerfon? Još je skučeta akcije. Mogu da vam prepričavam ako hoće? Pa šta da prepričam? To je isto. Pa šta se dešava sa Kerom i Dolom? Pa šta, šta mi vidim. Ne gledam što hoće. Ne interesujem se. Brže, brže u sobu. Halo, jel me čuješ? Čujete. Hoće li taj Kjer da ode ili neće? Otišao u sobu, pa to je neka mali pekinezer, pa oni baš. Ao, gadni su ti pekinezeri, strašno. Budi na vezi, sad ćemo da čitamo rezultate, jel okej? Dobro. Ajde, držim ti fige. Može, pomozi. Samo mišljenje na glas. Slušaj! Mišljenje na osnovu dobijenih rezultata i dostavljenih uzoraka
zaključuje se da je osoba čija je uzorak obeležen sa prvoslov Nikolić nije biološki otac. Prekinula je. Možda je puko kredit, jurila je kuća. Ne, nego čim je čula, kao što sam i rekla. Šta kažete, prvoslove? Nije ti je sa srećom. A zamisliti kako je pozvala baš u trenutku kad treba da čitamo rezultate. I šta sad? Pa ništa. A? Pa čije li je? I ko je sad bio? Čije? Jovica Nikolić? To je iz Zunčara. Ili Zora Nikolić iz Zunčara? Ili Nikolić Velimir Kukta iz Zunčara? Crče, Vido! Vido, nemojte mi se onesvestiti. Pa neko vidi Vidu. A što se vi toliko smenjate? Šta je... Pa pričao je divno, čije bi mogla da bude? Da. Pa pitam je, otkud znam čije bi... Joj, sine, ko to? Ne, jo, jel, ma, jel tebi pao kamen sa srca sada? Jest. Ipak bi ti on bio brat po ocu, mislim. Da. Jest. Razumeš? Ali mi je veliki tijet. I meni je dobro. Isto. Da. I meni isto. Jel to ono? A meni je njega žao, mislim, on je stvarno dobar. I meni je njega žao. Ej! Pa nek je pitam, dajte da je pitam. Samo da te pitam, hoće... Jel... Luda kuća. Halo, jel mogu ja da te pozovem pošto se sa ovog telefona ništa ne čuješ? Može, važi, evo zovem, zovem. Neće da se javiti. Pa rekla da hoće. Neće. Neće, sad će prekinu. Pa ne znam, sad čekaj još mi. Govor na pošta, osobe koji pokuša. Pa šta da radimo? Pa šta radimo? Ništa. Uglavnom smo ovo što je glavno dobili. Aha. Hvala vam, veliko vam hvala. Nema na čemu, prvo što je... Svojom... Aha, ona opet vas zove. Ona me zove. Kaži mi gdje nas. Halo. Pitajte što neće se javi nakad ja zovem. E, alo. Javi se na telefonu. Natalija te zove. Ej! Vidi. Pusti bre. Pa šta rade oni? Pa igraju, oni se igraju napolju nešto. To su puna kuća. Nije, nego oni kod da se igraju žmurke, oni tako, vi, eto, tako ove izvučene. Kao što sam rekla, nema sumnje da je bilo njegovo, ona bi došla, pošto je znala da nije njegovo, zato nije ni smjela. Ali čekaj, ona je došla da da bris, znači... Ne, ona da je znala, ne bi ni došla. A, dobre. A šta je ona mislila? Ona mislila da je to... Ajte, besti ga ovom glavom. Da promenite vi telefon da vam ja kažem. Moram ja to podradim. Ne mislim, pa ne mislim zbogu, aparat, nego... Kad je otišao da uzme bris kod nje, ukrali mu telefon. Ukrali mi telefon, ukrali mi sve. A zato ti znaš na pamet broj? Kako ne znam. A to je ta, evo vam i koverat. Čisto da imate. Pa šta će sada bude, prvoslove? Šta će da bude? Hvala vam, veliko vam hvala šta će da bude. Ja ću, sad će ta častitati. Halo. Kaži. Aha, pa zašto se nisi izdvojila negde sa strane pa da lepo možemo da pričamo? Tamo nema više. Ima brat. A ti si znao, a ti si kao njen brat znao da Prvoslav nije biološki otac, a ko je? Pa ko je? Pa neće znao. Dobro, ajde vi, ajde deco, igrajte se žmurke, a mi odrasli malo da pričamo, ali može? Doviđence. Rekla mi doviđence, pa rekao ja njoj. Njen brat kaže da je on znao da vi niste biološki otac i da zna ko jeste, sad mislim, mačka u džaku. Ja sam to bio i finansirao i svako je radno i... Dobro, ovo je sad preterano. Prekini, zato što prvo ne mogu da je pustim na speakerfona, mislim da gledalce ne interesuje da mene sluša šta pričam. Dobro, me sad što pričam. Pusti telefon na glas i ovo. Tako je. Sad će vas uznemiravati, čini mi se, celo veče. Ma neće. A ja da sam na vašem mestu, ja bih prvo ugasila telefon sada, a onda bih, dobro, sad ne znam, to je do vas, ne morate odmah. Ne, a sutra bi sigurno promenila karticu.
To je 100%. Da. To... Uznemiravat će ga stravično, ja mislim. Ma oni sad... Pa ima sam, jer... ste zvali Sofiju. Hvala Bogu. Pa ne, ovo je svakako službeni telefon. Slušajte, to... mali, hvala Bogu što ste to završili na tome. Da. Da ja s njome više nemam nikakve... Kontakt. Kontakt da. I da imam neke ovo s njome. Da, probleme i sve ostalo. Problemi, ja sam imao puno problema, ovo sam imao problema. Hranio sam i familiju njenu. Da. I sestre njene i decu ovo. Ali to je do vašeg dobrog srca i tu nema mnogo veze da li to dete vaše ili nije. Da. Čini mi se da ste, vi to ono... svakako radili. Tvoj tata je jako dobar čovjek. Neki jeste, ono... zato je i propad. Ali ja se zato ponosna makar na njega zbog njegove dobrote, ako ni zbog čega drugog, kad već nisi zbog toga što je napravio pogrešan izbor sa tako mladom devojkom. Eto. Neka ti to bar bude satisfakcija neka. Ma ne, on je u stanju drugo, ja sam mu već pričala odavno da dete nije njegovo, nije vegano. Nije vegano. Pa dobro, svi se mi negde nadamo nekada da nešto jeste, čak ni on čak i ono što ne može da bude, al tako. Dobro ljudi. Svi su mi kazali, jeli Mišo. Šta si radio ovo, kaže, tvoje dete, ona trudna bila je trudna, da. Tvoje dete, dole gore, ja to kažu svima, ljudi, pustite me da ja bre što kažu, živim. Da. Ne, nego ti s njom ideš, to je tvoje dete, ona ima toliko godina, a ona ima 21 godinu. Da. Ona ima... U novembru, puno 20. Pa nema veze, ona je punoletna i nije dete više. Ona mislim, nije dete od 15 godina. 14. avgusta punila 21 godinu. Da. Prvoslave, gore, dole, kad saberete, oduzmete. Hvala Bogu, kad se to sve... Mislim, tome sve završilo. Da. Aha, hoćete da mi kažete da, se ja da je važno da je kraj kakav god da je. Kakav god da je, samo da je kraj. Samo da je dobro. Da. Eto, meni je drago ako smo vam pomogli da otklonite sumnju. Da. Da sad možete mirno spavate, da znate da niste otac jednog tako malog deteta koga neko ne gaji kako treba, kako vi kažete. I to je to od nas. Ne, više. Uvijek ću, slušajte, molim vas da ovo budem iskren. Ako vidim to dete malo, uvijek ću mu, što kada pružim, da. Ću mu pružim ipak. Ipak mi žao. Jer sam ga, ipak, što kada ovo, 11 ovo, meseci sam ga... Gledao kao sina? Gledao. A sa ženom? Sa ženom sam bio u kako da vam kažem? Ali čekajte, Prvoslavi, ja vas pitam šta će da... Hoćete se vraćati ovoj maloj? Ne. Nećete? Nikad. Ali se vraćaš biti? A bivšoj ženi za koju ste mi rekli gotovo kraj puklo? Bivša žena i ona mi došla do ovdje. Da vam kažem. Ma vama su žene ali do ovdje. Ali je bolje ovdje. Ovaj žena nije ja zogit. Još vas ja smaram s pitanjima. Pa vama nije... Ne smarate, vi bi ovo mislim žene, vi. Da. Ovo mislim ovo što je do mene, nego ta mala... I ova što je ovdje, što je u ovoj kući, i to je bila svađa uvijek zbog ove male. Da. Ti ideš evo njome, male nema više, šta sad? Ideš sa njom, ideš, kaže, sa njom, ti daješ pare, ti daješ ovo, ti daješ kradom, ti daješ ovo. Da. Sad da taj bi se davanje to... Dobro, ovo, problem taj nema da, više. Nema više. Pa šta, i onda ćete da budete sa tom svojom ženom? Će budeš s Bibom? Da budem, ali... Kako ja kažem, a ne kako ona kaže. A, okrećete drugi list. Okrenem na tisku. Dobro, za malo da se zakašljem. Da ne da ništa, Vido, gde mi je Tina, tu si. Vas dve, kako se zove, čajić da skuvate, odlična stvar. Ja sam ga probala, topi kilograme. Sa čime ću ja da vas ponudim. Ništa, evo vas dve da popijete sad jedan čajić ili sutra ujutru, Prvoslave. E, ajde. Ajde, skuvala Vida večeru, veliko, Boga mi da se okupite oko trpe, oko trpe se kada ručkate. Monterima. Vido. Joj, srećo moja. Doviđenja, ja uvek svako pratim dobro. Vašu emisiju. Divna vam je bluza. Pa to mi je čerka kupila. Ako, odličan izbor napravila. Ajmo ti, Atina. Polako. Prvoslave, doviđenja. Hoćete i vi sa mnom napolje? Hvala Bogu. Ajmo svi zajedno. Nije Prvoslav prvi koji je prevaren, ani poslednji. Javite nam se.
Dermin Active Serum. Promenite vaš odraz u ogledalu za 45 minuta.